U toku je rekonstrukcija jedne od najprometnijih saobraćajnica u Pirotu, ulice Vojvode Mišića. Zamena vodovodne mreže privodi se kraju, uređuju se i trotoari, a sledi i zamena asfalta. Radovi se odvijaju uz saobraćaj i to malo otežava radove. Do sada se menjala vodovodna mreža, promenjeno je nekde oko 900 metara azbestnih cevi, vrednost nekde oko 8 miliona dinara, ali tek će ovde da budu veliki radovi i bit će izmena saobraćaja, čak će u jednom trenutku biti i obustavljen saobraćaj, s obzirom da se rekonstruiše kolovoz od semafora u Srpskih Vladara pa sve do vodovoda u dužini nekde oko 700 metara, nekde oko 5000 metara kvadratnih novog asfalta, ali menjaće se i samo tlo, dakle i podloga, tako da će u jednom trenutku biti zaustavljen saobraćaj, ovaj asfalt se ruši, nekde oko 3500 kvadrata trotoara, kao što vidite i trotoari se uređuju, i tamo kod raskrsnice između Srpskih Vladara i Vojvode Mišića, kod baš početka parka za tvrđavu se pravi kružni tok. Vrednost svih radova je oko 53 miliona dinara. Veoma važni radovi za grad Pirot, za sam centar grada, za saobraćajnicu koja vodi i ka centru, ali i ka shopping centru i Lidlu i ka mostu Gazela. Molim ljude za strpljenje. Rekao sam da je negde oko 45 miliona dinara za samu infrastrukturu, plus negde 8 miliona dinara što je uložio vodovod. Očekuje da svi radovi budu završeni do sredine novembra. Dodaje da su zadovoljni dosadašnjim tokom građevinske sezone.